Džambo, majka svih životinja. Otac, otac. Otac i majka. Zdravo i dobrodošli. Evo jedan kratak update. Šta sam radila u bašti ili šta smo uradili u bašti. I tamo pljušti kiša. Ovde će uskoro. Možda i neće, ne znamo. Izgleda kao da će. Evo ako šta smo uradili. Ok, ajmo ovde. Izvukla sam ovu leju. Počela da kopam tamo stazu, da izravnjam i naletim na izvor. Ne znam da li sam pokazala. Sada je to, tu je isuviše vlažno da bi bila staza. Razmišljam da dodam zemlju i da napravim kao široku jednu onako leju, pa ću između da bacim neku dasku preko koje ću da prelazim. To je problem. Pa, nisam imala vode. Bog me poslao sada izvor u sred bašte. Jedan. I gore, odavde negde. Izlazi. Ja sam bila to iskopala. Bio je kamen i pojavila se voda. I ima izgleda tu negde vode, jer nikako da se osuši ovaj deo. Znači, kad je bilo u jednom momentu sve ostalo suvo, znači ova dva stepenika gore, ovo nije. Tako da, eto. Ali evo, posadila sam već neke salate, rukolu, korijander, beli crni luk. Mislim da je to to. Malinu smo umeđu vremena posadili, ali to ne veze s ovim videom. I tako, radili smo svašta nešto. Ovo smo danas, Kole i ja, napravili kao neku podignutu leju, gredicu. Jer ima tih nekih trulih greda. Pa će svakako truliti tu polako. A ja ću možda staviti neko začinsko bilje. Biće baš lepo. Eto. Pravimo pauzicu. Ja rekao, ajde da snimim. A da. Ovo dole nisam pokazala. Evo ga. Znači, ovo je sad ova stazica. Počela sam tu leju. Ne znam šta ću, da li ću ovde da kopam, da odvajam. Neću, ali ovde moram da presadim artičoku. Zato što je baš onako tu na ivici. Šta sam ovde uradila? Kole mi je bacio đubre iz kuhinje tamo, ne veze. Znači, sad imamo još jednu leju. Ovde je bio kompost, tu neću ništa specijalno da sadim. Ovo još nisam završila. Znači, ovde ću prokopam kanal. O, kanal. Baš stazu. Ovo će isto postati jedna lejica. Tako da ću imati još prostora ovuda. Eto. I ovo ovde sam planirala za neko drvce. Neka voćka. A ovde je jorgovan se primio. I baš sam srećna. Imala sam sreće. Ja obožavam jorgovane. Mirišu predivno. Sada je sve u žuto-zelenom nekako kod nas. Samo maslačak, to je samo maslačak, ali
većinski je maslačak, narcisi, redimo. Eto, vidi ovog. Šta je, vidi ga. Nemoj da me pustiš. Joj, Bože. O, mačka. Sad se, ono... Džambo, majka svih životinja. Otac, otac. Otac i majka. On ima problem s identitetom. Vidi. Dobrilo. Give me five, give me five, give me five. Ah. Hop, gdje ćeš? Dobrilo. Nemoj da mi skineš ovo.